I pozdrav svima ljudi, evo nas u drugoj epizodi Clash Royale-a. Danas ću da dižem pehar i nema ništa, idem odmah u rundu. Ajde malo da ga štitimo, ubacimo skeleton na armiju. I ona će kao da bude tu za svaki slučaj. Joj, kako sam failovo. Udar jedno. Bom, to. Tako bre. Znači, odmah sam krenuo, mrzim ja da čekam. Nemam nameru. Bam bri, kraj. Super, super. Mnogo sam se puta zeznuo. Nisam stigao uopšte da snimim ni pola klipa. Evo. Gubim sada. Ne znam šta da radim, da ovdje bacim. Ajde bacimo minion hordu. Ma da bre. Ovo se uvijek meni desi. Ma neko zaustavi ovako. Ako ste gledali prošle video, znate o čemu vam pričam. Jaoj, pa zašto tako rano? Zašto je ovako rano bacio skeleton na armiju? Ovo skoro nisam vidio. Svi bacio negdje oko svoje kule. Ovo je izgubljena partija. Znam da ima. Fil. Uhvatio me neki kašalj i jedva pričam. To. Kraj. Jao, ovo me nervira, puno me nervira. Jednom da je udario, mislim 2 puta da je udario, bilo bi super. Ajde da odigramo 2 puta 2. Imao sam naravno da dižem pehar, ali vidite, prvu kad izgubim ja više nemam volje za život. Vidite, ja survim ovo. I ovaj čovjek znači ne zna gdje se nalazi, kako sam ga otkinuo sada. Jao. Loše mi je danas nešto krenulo. Od jutros gubim. Još uvijek je jutro. Ja failujem čim krenem da pričam. Nema veze. Dobro, ja čuvam odbranu lepo. Tako, dobar. Uništim. Ajde vam da se izjednačimo malo. Ovo smo dobro odigrali. I opet nismo ništa dobro odigrali. Mene neće uopšte. Tako sam mislio da ću da pređem u ovoj
partiji u Arenu 6, ali vidite. To što se misli ne mora da znači. Naravno, Nikola. Inače zovem se Nikola, jer Nikola ovdje daje pouke neke. Svi vi to volite, ja to znam. Sad će da baci Skeleton armiju, a ja ću da uništim Skeleton armiju. Vidite kako je to uigrana runda. Prosto divite se mojim potezima. Clash Royale je obavezan, nemojte da uopšte mislite što ja pričam. Ja. Šta je ovo bre ljudi? To bre. 10 sekundi idemo. Je pobjeda? Pa dobro. Ne sam da krećem za pehare. Ako izgubim idem na 1590 i nešto pehara. Jaj, šta da radim? Ajde odigram još jednu. Ajde imam neki friend. Nema. Ovako barem kad pobedim mogu i da se radujem. A ovamo ću da izgledam bilo kako. Vidite, ovamo imam razloga da se radujem kad je Arena 10. A, nisi trebao da stavljaš friz. Ajaj, šta je sa mnom? Kakav friz? Iju. Kuj to? Ja sam samo na svom privatnom serveru video ovoliko skeletona nikad u životu. Jel pobjeda? Ovo je pobjeda. Jednom. Jednom je bilo sasvim dovoljno, ovo je pobjeda. Ma daj, šta non stop pričam da je ovo pobjeda. Ajde barem sad pobjedimo. To, druga za redom. Sad imam malo motivacije da pređem za pehare. Da igram, ali pravo vam kažem. Neka, ja neću da krenem. Napravio sam jedan deck. Kao što vidite, brat mi je našao na netu. Da biste našli kvalitetne dekove za bilo koju arenu. Samo kucite na Google Stats Royale i vjerojatno polovina vas to zna, možda i svi. Imat ćete link u deskripciji. Da ima nešto novo ovdje. Mislim da je ovdje dobro da prekinem epizodu, snimam već 9 minuta, to je baš puno. Šalim se, nije baš puno, ali moja verzija Bandicama može da snima samo 10 minuta maksimalno, tako da ja bih ovdje prekinuo. Tako da svi ostavite like, share i subscribe obavezno, to već znate. Samo brzo kidajte sve ovo, pao sam pehare, nema veze,